Pa, kao što smo rekli, znači, mi održavamo ostrva, brinemo o njima. Jedina stvar i novi moment je u tome što smo primetili da su labudovi krenuli da se gnezde, vidjevši da nemaju vegetacije dovoljno, krenuli smo, otišli smo, nakupili smo vegetacije i doneli smo i ja se nadam da će sad imati sve uslove za gneždanje. Znači, vreme i period nije još uvek kasno i period je taj da se labudovi sad u ovom momentu i u prirodi gnezde, tako da se nadamo najboljem, znači nadamo se prinovi. A ako ne ove godine, sledeće godine sigurno ćemo imati prinovi.